Nije čudo da su ovu mladu ekipu predstavili kao malog demona velikog srca u okviru Bunt Rock festivala, gde su odneli pobedu, jer zaista to jesu. Nesrećemo često sastav koji se pokloni televizijskoj publici u zvuku koji sami zovu elektro-alt-rock teatrom, u kojem su tri devojke, dva momka, potencijalno treći, u kojem matrice drže kičmu, gitare čvrstinu, dok svi glasovi kao jedan, bez kompromisa pričaju priču o lepoti prolaznosti na svoj način. I znate kako? Mnogo mi je drago da je u rubrici Faca nedelje mlad, tako reći, bend, to jest onaj koji je iskoračio u smislu medija u javni svet, i sada ćemo svašta da vas pitamo, ali prvo pitanje je ključno. Dragi momci i u ime devojaka, koliko ste puta čuli u skorije vreme da vam je neko rekao da ste ozbiljne face puta pet? Pa, dešava se. Iskreno. Realno dešava se. Baš tim rečima. Da, konkretno tim rečima. Baš tim rečima malo slabije tim jezikom, ali dešava se definitivno. Pohvale su tu, da. Mislim da se generalno i devojke i mi poprilično dopadamo ljudima i da smo onako entuzijastični pre svega. Da, ali stvarno jeste ozbiljne face, i ja ću reći, Olga, Darija, Nina, Milan i Ilija su članovi pobedničkog benda 8. Bunt Rock festivala. Mali demon, i ja im želim naj rock and roll dobrodošlicu u rubriku Face nedelje, jer ste stvarno ozbiljne face, bravo. Hvala vam, nama je isto drago što smo tu. Ok, a da vas pitam sad ovako usput, dobro, ne kažu vam kao face, ali šta vam najčešće kažu? Pa ne znam, neke pohvale poput ono, svaka čast, sjajno je, radite nešto novo. To sam mislio da je naše vreme sada, to mi se jako dopalo. Wow, to zaista zvuči, ja mislim, kao najveći kompliment od svega. Jer zaista jeste vaše vreme. E, pazite sad, ja ću da pitam, mali demon, koliko je mali, onako da se stalno pojavi na ramenu baš kada ne treba, ili imate jednog anđela u svakom trenutku da pravi ravnotežu? Zanimljivo pitanje. Da. Pa, hoću li ja? Pa, ajde kad da. Sveći. Mali demon, ceo koncept toga je vrlo bitan. Konkretno ime mislim da već dobija poprilično neku vrstu osude zbog toga što se nalazi demon u toj reči. Mislim da se ljudi jako često hvataju na samu asocijaciju na određene reči pre nego što upoznaju zapravo koncept iza određenog projekta i zašto bi nešto nosilo naziv toga. Apsolutno, mnogo nas zanima. I konkretno, znači, mali demon je ta ideja upravo tog malog djevolčića koji priča sa ramena, ali u smislu entuzijazma i hrabrosti, zato što mislim da živimo u vremenu kada je poprilično na neki moderan način razmišljanja u kapitalizmu, možda čak i besmisleno baviti se jako puno ovakvim nekim kulturološkim stvarima, zato što zaista smo nekako preplavljeni konkurencijom koja zarađuje od kao kulture koja se nalazi kod nas, sa kojoj se mnogi mladi ne poistovećuju. I sama ideja toga... Misliš, da mediokritet je previše... Tako je. Trudio sam se da ne uvredim samo nikog. Ne, tamo posla, mislim, tome rock'n'roll i služi. Ne za uvredu, ali za kao, idemo, iskreno mišljenje. Za kritiku, naravno. Da, sve, idemo. Tako da, mali demon je upravo ta neka hrabrost i to nešto što nas tera da radimo te stvari koje su nama bile san kada smo bili i mlađi, a i danas svakako. I da ulažemo jako puno energije, ne samo mi u bendu, nego i cela naša ekipa i svi koji su i učestvovali u snimanju spota i publika koja nas podržava i ljudi koji su s nama u muzici pre svega ovoga. Tako da oni svi, ta neka podrška u stvari koja dolazi sa svih strana zaista, mislim da karakteriše tog malog demona koji nas tera da želimo još toga i želimo još vatrenije nastupe i mnogo još pesama i kao ceo taj život u duhu rock'n'rolla. Wow, baš lepo rečeno. Ja sam kao sledeće pitanje zaista imala to, kao da verujem da čvrsto iza vašeg imena baš ima neka gotivna priča. Inače, ne bih pitala tako često pitanje koje se postavlja bendovima, ali baš mi se sviđa sada razlog takvog imena benda Mali demon. Sjajno je. Sad, pitaću vas, kako su se tri devojke našle sa dva momka i dogovorili na takav stvarno nesvakidašnji originalni spoj, ritam mašine, sintovi, električna gitara u rock aranžmanima,
Kako danas nastaje jedan bend, u kojim okolnostima zapravo se to dogodilo? Mogu ime Lančeta da pita? Pa, mogu ja. Ovako, pa mislim, u suštini mi smo se skupili kao prvobitno je bend, činili smo samo Ilija, Darija i ja. I mi smo, znači, napisali smo neke pesme, smislili to i onda smo bili, bilo nam je potrebno da nađemo neke ženske vokale. I onda smo imali neke razne audicije, bukvalno kao, ajde da nađemo neku pevačicu. Sjajno, sjajno. Ok, imali ste audiciju, sjajno. I to ništa nije prošlo. Znači, ok. Ali cure su bile sjajne, zaista, samo nismo kliknuli. Samo, da. I onda smo odlučili da kao, ajde da napravimo od onoga što imamo, od našeg društva i od, mislim, od nas koji smo već skupljeni, ajde da probamo da hoćete vi da pevate ovo ono. I onda smo ih nekako ubacili u to i eto. Ali to je predivno, kada tako nekako prirodno, organski nastane što... Zapravo su one same napravile taj prvi korak entuzijastični da kažu hoćemo mi da pevamo, da probamo da pevamo, da li možemo da probamo i mi smo bili u fazonu, naravno da možete. Da. I to je to, nismo ih kao mi ubacili, nego su one pokazali želju za time i to je ono što nas čini toliko whole package. Kao, imamo da. Ceo paket zbog ceo toga. Ceo paket da. Je tu, ali sjajno. To je jako bitno da su kao oni napravili da, taj korak. Da, verovatno su videli da smo mi bespomoćni. Šta ćemo, pa ajde, ne znam, ovo ono, i onda su se one prijavile prosto. ne, ali to je stvarno lepo, kao što ste mi malo pre, onako najiskrenije rekli na kafici pre emisije, ko mi inače prosto nalazili smo se, družili, slušali muziku, džemovali, muzički smo se tako eto jednostavno skontali kao kad se već tako družimo, ajmo i da sviramo i tako se to dogodilo. Sjajno, sjajno. Okej, pri tome pevate svi, čekajte. Moram da vas pitam, ko piše onda tekstove i da li je teško nekako ustanoviti ko šta peva ili svi pišete pa svako priča svoju priču kroz neku strofu? Pa, zapravo za većinu pesama, skoro 90% materijala sigurno sam napisao ja i napisao sam to sa idejom da se peva iz nekog drugog ugla, ali nisam pisao to konkretno da bi to pevao ja ili Milan ili Darija ili Olga ili Nina ili kogod, nego mislim da tim stilom pisanja da smo uveli te neki teatar moment u sve to, gde imamo kao određenu pozorišnu predstavu. To je delo koje se izvodi. To nema veze sa našim ličnim toliko možda razmišljanjima koliko tom nekom predstavom koja je napisana i koju mi izvodimo kroz muziku. Da, s podelom uloga. Da. Tako da, ali svi također učestvuju i u kritici teksta i nešto što im se ne sviđa ili što mislimo da treba da se promeni ili da šalje drugu poruku, svi učestvuju. Vrlo smo nekako otvoreni ka konstruktivnoj kritici, svi jedni prema drugima. Sjajno. Tako da svi učestvujemo u svemu, ali eto, ja mogu da uzmem kao tu krunu da sam napisao najveći deo tekstova. Da, pa verujem da stvarno sve to nekako podjednako važno. Mislim, bez teksta nema priče, opet s druge strane, taj koji ga interpretira mora da oseti. Tako da mislim i da je to sasvim fair. Pa dobro, to je neka vrsta glume tu, svemu tome, da. Da, pa tako izgleda na Bini, ali doći ćemo i do toga. Tri devike, dva momka, koliko je teško odlučivanje u bendu, imali jednog koji vezuje sve stvari u ključnu tačku ili se svako pita? Moram to da pitam jer ipak baš je neobična postava. Možda Darija vezuje sve stvari i sve nas ono... Darija, recimo, mislim da neko... Da, ona je buffer. Ona često priča sa medijima, jel? Darija je buffer, da. Baš se trudi oko organizacije i oko toga da se sve nekako iznese i da se sve dogovorimo kako treba. Darija, također, možda na određeni način emotivno najviše vezana za sve nas podjednako i onda kada vidi da postoji bilo kakva dilema oko nečega, uvek se trudi da niko ne ostane povređen u toj priči. Wow, kako zrelo razmišljenje, da. Moram da priznam i osjećanje svog sabendaša. Tako da možda je Darija buffer, definitivno. Da. Da, strava. Strava, to je veoma zdrav odnos. I tako i zvuči, jel? Sad da vas pitam, kad smo kod zanimljivog zvuka, Matrice, i tu su dve gitare. Darija svira gitaru, Ilija svira gitaru, svi pevate, Milanče je bit, apsolutno, Matrica, i koga smo, dakle, i Olga i Nina pevaju. Zapravo ne samo da pevaju, to je isto vrlo bitno. Ljudi zaboravljaju da tu ima još mnogo posla iza toga. Nina je zadužena za naš vizualni identitet poprilično, pošto ona slikar kao
Wow, svaka čast. To i kao bavi se time i sjajna ekida. I kao sav naš artwork, sva naša scenografija na spotu. Kostimi isto. Za koju pesmu? Često, za DSP. Za koji, DSP. Da, objavili smo official video. Možda možemo malo više o tome kasnije da pričamo. Da. Ali hoću da kažem da, eto, Nina je zadužena za taj kao vizualni identitet poprilično. Olga takođe učestvuje dosta u social media creatingu, postavljanju, upravljanju kontakta za toga, editovanju slika i tako dalje. Tako da, da, ima tu jako puno posla. Ma, i znate svi šta? Učestvujemo pomalo. Pa tome, to, da. Svi ste se podelili, to je stvarno predivno. Da, funkcionišemo kao neka organizacija, bukvalno kao neki biznis organizacija, imamo sastanke i dogovaramo se i svako ima svoj posao. Ma ljudi, svaka čast. To je stvarno vrlo ozbiljno i preko potrebno u vreme kada se čovek snalazi sa strane, ali predivno je da ste uglavnom i za te bine mahom u umetničkim vodama. Dakle, ona je slikarka, ti si u muzici, gradiš kao producent i u pozorištu, ti predeš na fakultetu savremene umetnosti. Pa mislim, domaćin studija domaćin... sam. Domaćin. Nisam u nastavi toliko, da. Ali da... Tu si, mislim, tu ste svakako, zato to tako, u naravno. U igri smo. U igri ste. Okej, okej. Ali tela sam da vas pitam, zapravo, ajde, na trenutak smo to prekinuli, lepo smo to dodali, ali malo pristup pričajući, elektroalt rock teatar, to je kao bila reč koja mene totalno kupila i stvarno tako i izgleda, osim što zvuči. Ali ja tu čujem i Prodigy, i domaći hip-hop, malo pre pomenuh Nine Inch Nails, neki spoj koji svakako sluti na žurku, konstantnu u vašem društvu, verujem, ali i na vašoj svirci. I takav je bio nastup na Bunt Rock festivalu. I mislili ste zaista o koreografiji i energiji koja bez sumnje jako među vama i na bini ima. Pa ću da vas pitam, koji su vam neki uzori trenutno ili neki uz koje ste se spojili, upoznali, zavozali i polako krenuli da otkrivate, gradite svoj zvuk? Pa, šta bih rekao, ne znam. Što god ti pane na pamet, znam da nije lako dosta, izabrati. Generalno dosta elektronike smo slušali svi, ali i dosta rock'n'rolla. Ne znam šta bih ja izdvojio kao moj neki uzor. Što se tiče toga, ne znam, od rock'n'rolla volim Alice in Chains. A, gotovo, ma ne, ma šta, bre, ajde, bre, idemo, bre, sve, gotovo. Jole Tango. Uf, Jole Tango, sjajno. A može neki domaći, ima neki domaći, nema veze, ako nema, svi smo rasli 90-ih. Od domaćeg ja sam generalno dosta slušao Prti BG i Rap, Bad Cop i celu tu ekipu. Pa znači, to je taj zonf, sve mi je jasno. Okej. EKV, naravno. EKV, naravno. Mislim, cela ta kultna scena, Dudua, na primjer. Da, oni su sjajni. Njih obožavam. Divno, pa ne, zaista ne mora ovo što da znači da se kao zvuči kao uzor kičme. Znala sam da ćemo to pomenuti svakako. Domaći uzori. Ali baš stvarno smo svi jako svestrani, bukvalno ne mogu da izdvojim sad ništa konkretno, toliko baš. Baš sve slušamo stvarno. E pa to je jako lepo i mislim da je to baš odraz novih generacija i daje neku širinu. Kroz Bunt festival smo shvatili da želite, kako ste sami rekli, da tvrdim zvukom vratite rock'n'roll u igru. Tako je Darija rekla, ako se dobro sećam. Pa ću da vas pitam samo, mislite li da nije u igri? Ima li ga dovoljno oko vas? Ne mora to da bude nužno ono rock'n'roll, jedan kroz jedan, gitarski zvuk, ali... Da, ajde ja ću da se izvadim iz ovoga, zato što je... zato što sam ja zapravo pisao taj deo koji smo poslali, to sve što imate napisano kao za prijavu Bunt Rock festivala i to je tako ispalo, ali zapravo smo se vrlo brzo pokajali što smo to tako sročili, zato što smatramo da ne vraćamo rock'n'roll nikakav u igru, nego smo mi novi talas elektronike koji inkorporira gitare sa distorzijama. Sjajno, zapravo sjajno. Hoćemo da privučemo i neku još širu publiku da slušaju rock'n'roll. Mislim, kao koji trenutno je malo je manja publika na svirkama, malo su nekako, ne znam, kad odem na svirke nije to toliko, ne bude malo toliko ljudi, žurka, da, često, ne bude toliko žurka koliko bude u hangaru kad dođe neki DJ da vrti muziku sve i onda mi hoćemo jasno. To nekako da spojimo i da vratimo sve ljude da slušaju rock'n'roll. Da to bude onako eksplozivnije dosta nego da to bude po tako manjim nekim barovima, jel? Da, razumem, odnosno klubovima sad zavisi, definitivno je premalo mesta za svirke, ali taj vaš koncept mi se jako dopada i ono što je baš Ilija rekao malo pre, najbolja fora je bukvalno DJ i samo uleće mali demon, totalno napravi haos, jer se pored elektronike desi džitre i samo se pustite posle do kraja žurku kako već ide svojim tokom. Mislim, sviđa mi se koncept, skroz.
Da, definitivno nismo potencijalno jedini na sceni koji imaju predispozicije za takvom vrstom nastupa. Konkretno mislim da kolege iz benda Kenny nije mrtav trenutno imaju sličan pristup žurci koju hoće da prave možda. Da, da. Da, složila bi se definitivno. Jeste to ta kombinacija, da kažemo, elektronike i neke vrste indie rock'n'rolla. A čekajte da vas pitam, s obzirom da ste pobednici Bunta, daj da vas pitam kako ste se proveli na Buntu. Pa, proveli smo se sjajno, baš je bila dobra atmosfera. Jel teško snimanje? Jer, jeste, iskreno da, teško, da. Bili smo malo i gladni, umorni, vruće nam je bilo. Uvijek je tako, znam. Ali da ne pišemo šta god da se snima, da ne razumem, nije do uopšte do njih, prosto je to, naravno. Studio je uvijek vreo. Da, ali bilo je jako uzbudljivo i zabavno i slušati sve te bende, upoznati razne ljude. Bilo je sve u svemu jedno sjajno iskustvo. Baš mi je drago. A kako je danas jednom mladom bendu, mladom kažem medijski, jer vi imate 11 pesama već uveliko spremnih što za prvi što za drugi album, ali medijskom smislu, kako je mladom bendu iskreno da prokrači svoj put do svetla na bini? Slobodno možete pričati, ipak ste na Rock Radio, ovde se priča iza kulisa, sasvim dobro čuje jer smo svi pomalo u toj muzici, što iza, što ispreda, što na bini. Kako je i koliko teško prokrčiti put? Mislim da je vrlo bitno u tome da se bude na neki način u igri, jer ja kao ne bih znao, ne bih sigurno išao na kafiće ili kucao i bio dobar dan, mogu li gazu da dobijem da ja sviram ovdje. Halo! To, da, nego kao... Ti pošaljim ja video svoj. Može li preko kuma nešto da se sredi. Završi. Da. Da. Tako da u tom smislu je poprilično neprijatna situacija za mlade bendove, jer kao kako bi došli do toga nečega. Ali opet sa druge strane, verujem da to samo ide na određen način ako se dešava i ako postoji kroz vreme i ako se neka publika okuplja, makar to bili drugari, bilo koji iz kraja, bilo ko kome se to sviđa, ko se okuplja. Vaša generacija. Nekome će imati da preporuči, da kaže može kod ovoga, može kod onoga. Ili ne znam, eto ja radim kod Tonac, Milan je isto Tonac. U toj smo pričali da poznajemo dosta nekih i vlasnika klubova i organizatora i imamo već određene konekcije da, sa kojima možemo da počnemo i sa kojima možemo da radimo i sviramo. Tako da to nam je možda, nama je malo olakšano zašto smo iz te struke, ali mislim da bi bilo koji bendovi da uzmu da sviraju i da se to bilo kome sviđa, da dobar glas daleko se čuje. A baš sam to htjela da sumiram. Molim vas, izvinite što vas prekidam, ladno me je pesma izbacila, ali 3 sata. Sačekat ćete me samo da malo uvedem u vesti i ostalo su nam bukvalno još 3 pitanja. Važi, hoćemo li puštati i numere? Kako? Ne, neću, to ja posle sve pakujem. Ništa mu nije uživo, nemoj se kiraš ništa. Ja ću cijelu numeru da pustim, nema šta. A onu pesmu ću da pustim kao da podvučem. Važi. Gde ste pičke? Znači to ću da, gde ste pičke? DSP. Da, znači to ću da pustim kao hook i to će ići ispod priča. Super, okej. Ovu školsku godinu počinje danas, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Danas počinje i isplata 9. i 10. mesečne rate studentskih stipendija za nedostajuća zanimanja. Letnja kampanja dobrovoljnog davanja krvi koju 20. godinu organizuju Institut za transfuziju krvi Srbije i Crveni krst Srbije počinje u subotu 1. juna. Kampanja će trajati 3 meseca do 31. avgusta, a počet će u 2 beogradske opštine Voždovac i Palilula. Najavili su organizatori i pozvali građane da se odazovu. Vojno-medicinska akademija saopštila je da je dozvoljena poseta pacijentima u toj bolnici u novom terminu, utorkom od 16 do 18 sati. VMA je precizirala da su posete dozvoljene jednoj osobi po pacijentu, a u saopštenju piše da je obavezno nošenje zaštitne maske. Treća utakmica polufinalne serije Admiral Bet Košarkaške lige Srbije između Partizana i Mege biće odigrana sutra 30. maja u dvorani Aleksandar Nikolić. Pobednik utakmice Partizan Mega igraće u finalu play-offa domaće lige protiv Crvene zvezde, koja je u 2 meča bila bolja od Železnika. Vremensku prognozu donosi ti Grave osiguranje. Grave kasko osiguranje sa fiksnim iznosom učešća u šteti. Grave.rs. U ovom trenutku u našem gradu je 23 stepena, boga mi, delimično je oblačno i to smo nekako i očekivali, ovaj pljusak i grmljevina koji samo što nisu.
možda, šalim se, i ne bude danas. Kako bilo, ako nas danas zaobiđu pljuskovi i grmljavine, sutra gotovo sigurno, penjamo se do temperature od 30 stepeni sada za vikend. Da, tako da leto nam stiže gotovo sigurno. Stanje na putevima donose ti Texaco Premium motorna ulja. Kroz život sa Texaco Havolin. shop.3gma.rs. Na Brankovom mostu je jako velika gužva, kao i na Gazeli, u smeru ka centru grada, sasvim očekivano. Kontrasmer funkcioniše potpuno prohodno. Pančevački most je super prohodan ka Beogradu. Kontrasmer takođe. Ka Pančevu nema gužve. Autoput Novi Beograd, nešto je frekventni saobraćaj u smeru ka Starom gradu. Autokomanda drži se dobro. Iskoristite ovaj trenutak. Bulevar Mihajla Pupina, nešto frekventnih saobraćaja. Most na Adi ka Adi je malo veća gužva. Nemanjina ka kružnom toku na Slaviji. Pa, uvek, kao i uvek u ovo doba dana, dosta vozila. Takovska je takođe poprilično zgužvana. Bogoslovija, potez Višnjička ulica. Vidimo da nema neke veće gužve. Bulevar Despota Stefana, ništa strašno. U ovom trenutku 3 sata i 3 minuta, pa ne izgleda Beograd baš toliko loše. Hajde, vidit ćemo u ostatku dana. Javite na 066 104 105. Ako se dešava nešto na ulicama Beograda, prenosimo program čim pre. Popodne sa Kaletom donosi ti Globaltel. Neograničeni minuti i poruke bez ugovorne obaveze uz Globaltel free paid paket. Dobar dan, dobar dan, dobri ljudi, još jedno popodne na Rock Radio. Htela sam da vas pitam, kako reagujete kada ste u nekoj krizi? Da li se konzumerizam pojavi kao rešenje ili ne? Baš me inspirisao jedan tweet koji kaže, kad god sam u nekoj krizi, treba mi malo luksuza, pa odem na AliExpress. I naručim 10 stvari za 8 dolara pa mi bude malo lakše. Komentara pregršt, još i gratis dobijem, naručim 3 paketića gumica, stiglo 10, ma samo bahato, ima se, može, deli po komšiluku. Najjeftinije terapije, iskreno. Ne znam, ja kada imam neki ovako poveći životni problem, pa lečim krizom uglavnom šišanjem šiški, moja majka je jako srećna zbog toga. Elem, da li lečite krizu konzumerizmom? 066 104 105. The Proclaimers, I'm gonna be 500 miles. Dobar dan. Još jedno popodne na Rock Radio. Pomahnula. E? Nećemo dalje. Ajmo. Može. E, se čujete? Evo, ček, samo da... Test je na njen, sad se čujemo, da. Ne, evo ga, test, čovek, test. Profesionalac. Okej. Okay. A baš smo lepo pričali do sada. Izvinite ako prekidam flow. Ne, ništa. Ivan Vlatković. Direktore, izvinim, u sred sam intervjua. Evo, naravno da hoću. Hvala, zovem. Izvinite, valjda nisam nešto lupila u program. Pozdrav za direktore. Da, bukvalno ono, direktore, ok. E ovako, pomenu smo oko te podrške sve malo pre. Pitaću vas, koliko po vama može da znači podrška jedne takve priče kakve je Bunt Rock Festival i da ta nagrada koja obuhvata ne samo titule, zlatnu statu u obliku munje, novčanu nagradu u iznosu od 200.000 dinara, već i nagradu PGP RTS-a za snimanje i objavljivanje studijskog albuma i ono meni najzanimljivije, Bunt turneju koja u sebi zaista obuhvata dosta festivala po Srbiji i regionu. Koliko vama znači ova podrška i da li ste spremni na istu? Pa mnogo nam znači ova podrška, pre svega nam znači što, značilo nam je to što su nas prepoznali, iako smo malo nestandardni sastav, prepoznali su to da je, prepoznali su naš trud i sve to, tako da to nam je najviše značilo, a pored toga cela ova promocija, festivali i sve to, očekujemo da ćemo se zabaviti i da ćemo prikupiti dosta neke publike razne iz regiona. Apsolutno, napravit ćete baš dobru žurku. Da, ja jedva čekam u Sloveniju da idemo, tome se najviše možda radujem. Njihov festival, koji sam nažalost zaboravio trenutno kako se zove. Da, meni se to često dešava. Ima ih dosta, verovatno neko, da. Da, fantastičan je, izgleda sjajno, izgleda onako baš artistiki, kao jako se radujem tome, Slovenija, uhu. Da. E da, i jako se također radujem što ćemo imati priliku, Olga i ja konkretno, da sviramo u Herceg-Novskom strip festivalu. Da, što smo nas dvoje oboje
iz Herceg Novog. To je, ja sam rođen ovde, ali odrastao sam tamo, nebitno. O, blago vama! Ali, da, tako da smo sretni što ćemo pred publikom kod kuće imati priliku da predstavimo naš projekat i šta smo mi to uradili dok nismo bili tu. O, predivno, taj koncert će biti sigurno emotivan i bit će baš dosta ljudi, verujem. Ovaj, a šta je ono što svojim pesmama želite da ispričate sebi pa onda i drugima? Šta želimo da ispričamo? Želimo, ja mislim da pesme trebaju da budu jedinstvena emocija i neka sinestezija tog nekog teatra, jel te neke predstave koje se dešava, tako da dok se sluša određena pesma, da treba da se proživi nešto jedinstveno i nešto impaktno. Znači, emocija treba da bude, tako je, treba da emocija treba da bude jaka i treba da bude jasna na određeni način. To ne mora da bude kroz neko duboko značenje konkretno, koliko kroz sam ton i sam stav prema toj interpretaciji, tako da prenese, znači, čak i kroz određene motive da setuje određeni, znači da postavi određene uslove u kojoj se osoba nalazi dok sluša tu pesmu, ako sam bio dovoljno jasan. Jesi, kako znači, da ne? Nije poenta da misao bude duboka, nego da emocija bude jaka. Da, pa definitivno reči nisu dovoljne. Prosto i jednostavno, baš je suština onoga što stoji u smislu osjećaja iza reči. Pa lepo rečeno. Pa hajde da pustimo onako lepe iskrene misli za budućnost. Hajde neku sliku da vizualizujemo. Kako sebe vidite kroz recimo par godina, kao vidimo se jedva preko ekrana. Kako sebe vidite? Pa za početak da se vidim sa ovim ko priča sa mnom. Šalim se. Kako sebe vidite stvarno kroz par godina i šta mislite da je najvažnije za vas petoro ili šestoro da na tom putu skontate, odnosno doživite? Pa mi se nekako šalimo među sobom, ali vidimo sebe u Kaliforniji kroz par godina. Ma šta šaljaš, šalim, fenomenalno, bre, idemo bre, to bre. Da, ciljamo visoko, tako da vidimo se u Kaliforniji. Vidimo se u Los Angeles. Vidimo se u trendingu. Idemo se u trendingu, naravno, ja vam zaista želim da vam se sve želje ispune, ali da vam ovo leto koje stiže bude baš pravo, ali čekite, ima do leta još fore, jer počinjemo sada od poleta ove subote. Tako je, ove subote, 1. juna. Tako je, ovog 1. juna, to sam htjela reći, hvala vam. Dakle, ovog 1. juna, polet, Mali tako demon, je. Pobednici Bunt Rock Festivala. Uživo, premijerno. Uživo, premijerno. Cela diskografija. Cela diskografija i ovo je zaista retko da se čuje, jer devojke i momci stvarno daju ozbiljan gas posle ove pobjede. Nije konkretno promocija albuma, ali dalje nismo izdali taj album sa PGP-om. Nadamo se da će to da se desi čim pre. Međutim, želimo da prenesemo sve svoje publici uživo. Pa makar za početak da to bude samo na uživo svirkama. Mislim da je vrlo bitan taj moment toga da nešto postoji samo uživo. Da ne budemo samo online i samo da bude sve u followerima i spotovima i viewovima. Što je najčešći slučaj danas. Da, mislim da je najbitnije u samom ovom početku, jer sada imamo jedinu priliku za to kada nemamo ništa u principu specijalno objavljeno. Da napravimo određene, mislim, te naše žurke koje su kao isključivo uživo, da ljudi žele da dođu da čuju našu muziku uživo, da jednom nedeljno, što da ne, čuju album, da. Umesto online, je li tako? Apsolutno se slažem, apsolutno, i to je stvarno onako i hrabro i junički, vidi se da tu muziku volite do koske, želim vam da se ovako nastavi i hoću da vam čestitam u ime Rock Radija na pobedi u Bunt Rock Festivalu. Hvala vam mnogo što ste došli. Hvala vam što ste nas zvali, da. Baš nam je bilo zadovoljstvo. Također.